U hali preko puta istovremeno je veliki broj mladih tražilo posao na prvom sajmu praksi. Jako teško naći posao, pogotovo što su trenuci ekonomske krize i ovoliki broj mladih ljudi na ovom mestu govori da su oni spremni da pokušu neku inicijativu, da urade sve da dođe tog prvog posla. A cilj samog sajma pre svega učenje i sticanje iskustva. Slogan sajma je tebe traže, ali je van sajma istina obrnuta. Svi poslodavci traže prethodno radno iskustvo, a skoro jedini način da ga steknete je stažiranje. Prvi korak jeste istraživanje mogućnosti zapošljavanja. Dakle, da sedne i da napiše listu svih kompanija da bi želeo da radi, onda napiše jednu drugu listu da bi možda malo manje želeo da radi, ali prosto uzimajući obzir trenutak i zemlju koju živimo treba biti realan. Onda napiše CV, ako ne zna to da uradi, onda postoji niz organizacija koja može se obrati, a to je kancelarija za mlade preko našeg sajta, tu smo i da pomognemo kod toga, onda je bitno da napiše kontaktno pismo, bitno da ga neko posavjetuje kod toga šta je bitno da radi u tom CV-u, jer ljudi obično kažu, pa ja ništa nisam radio do sada, pa ne istina, bavili ste se sportom, to govori o vama da imate neki timski duh, da niste sedeli kod kuće, da ste imali prosto stoji niz stvari koje možete da uradite i da napravite svoje šanse za postojanje. Razgovor za posao je presudan, 70% utiska o vama se formira kada uđete na vrat. Svi ljudi koji se razumiju računare, vezano za zaista za celu tu industriju, tu je ogromna ponuda i to je nešto što jeste budućnost, to je nešto što je u Srbiji ekspanziji. Uslužne delatnosti su aktuelne i nadamo se turizam. Ipak, veliki je problem školovanje kadrova koje niko ne traži. Tako bi briga za budućnost trebalo da počne mnogo ranije, upisom na fakultet ili čak od srednje škole.